Dalila Dragović, koja se nakon finala Zadruge našla na drugom mestu, a čije učešće u realitiju ostalo obeleženo vezom sa Filipom Carem, na oči njenog tadašnjeg supruga Dejana Dragovića, nedavno je uplovila u ljubavnu vezu, a sada je već rekla da izabraniku. Ona je na Instagramu pokazala verenički prsten i stavila hashtag rekla sam da. Dalila je novog dečka nazvala Gringo i tako ga predstavila u javnosti. Ona je samo ispričala da je on biznismen koji ima vozni park i privatni biznis.